Ja bicikl vozim svaki dan i bicikl volim svaki dan, to je moje prevozno sredstvo. Volim ga zbog toga što stvarno ima mnogo prednosti, vrlo brzo stižem svuda, recimo od kuće do posla, stignem za 20 minuta, nemam problema sa parkiranjem, nikad nisam zaglavljena u gužvi, uvek mogu da obavim 5-6 stvari po gradu, na pijaci, bez ikakvih problema. I to je stvarno velika prednost, ali ono zbog čega ja najviše volim bicikl je što sam stalno na polju i što me zaista vožnja biciklom usrećuje i zaista uživam u tome. Najlepše je kad ustanem ujutru, krenem, vidim reku, stignem na posao, tako da i kad me mrzi da idem negde, samo pomislim da treba da idem bajsom i onda mi bude super.